Radnici Centra za socijalni rad sve više reaguju po prijavama nasilja u porodici i problematičnog ponašanja maloletnika. Iako u centru kažu da to ne znači da je nasilja više, već se ona prijavljuje jer je prestalo da bude tabu tema, povećanje broja hitnih intervencija u porodicama za 41% svakako je alarmantan podatak. Pratići parametar neodložnih intervencija, odnosno hitnih mera intervencija, 2014-2015. beleži rast od 41%, što ukazuje na to da se u domenu socijalne patologije, nasilje u porodici, deci sa asocijalnim ponašanjem, povećava broj naših intervencija. U 2014. smo imali 380, a u 2015. i 541 postupanje u neodložnim merama za hitno zbrinjavanje deteta kod žena u postupu nasilja. Broj korisnika novčane socijalne pomoći dostigao je pre neku godinu maksimum i kreće se u relativno istim okvirima, ali se povećao broj zakteva. Za 2014. smo imali 12.569 porodica, U 2012, 2015. 12.626, to je neznatno povećanje. Trend i u ovoj godini se nastavlja, tako da korisnici naučne socijalne pomoći po, po broju zahteva su dostigli po našoj proceni svoj maksimum. Ono što je karakteristično da smo u prethodnoj godini imali povećanje ukupnog broja zahteva od 15,48 u odnosu na prošlu godinu, za negde 23.405 porodica koji su se sa različitim zahtevima obraćali Centru za socijalni rad. Izmena nije bilo što se tiče vidova pomoći i nijedno pravo nije ukinuto. Davanje sa nivoa Republike se isplaćaju redovno, dok socijalna davanja na gradskom nivou prata dinamiku punjenja budžeta grada, kažu u Centru za socijalni rad u Nišu.